Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome kako se možete postaviti ako ljudi ne prihvaćaju vaše ne. Naime, to je možda aktualna tema jer smo u to neko blagdansko vrijeme. Blagdansko vrijeme traži od nas i neke društvene aktivnosti, neke društvene obveze, neke obiteljske obveze koje su nam možda drage, možda nisu, možda su nam osrednje. Uglavnom, mislim da je ovo vrijeme kada smo možda više izloženi tim nekim situacijama kada govorimo ne i možda smo više izloženi tim nekim situacijama kada se naše granice možda i ne poštuju ili se ne poštuju onoliko koliko bismo htjeli, jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što odslušate reklame do kraja. To me znate pitati, šta to znači? Znači, kad vidite oglas, ne preskačite ga. Znači, ako me želite podržati, pustite da se oglas odvrti do kraja, znači da sam video počne, znači sam po rasporedu, bez dodatnih klikanja. To je jedini način kada znači se moj video monetizira. Jel, evo, čisto da znate to. Možete me podržati super zahvalama, to vam je mali gumb tu u dnu videa, iznad opisa videa. Možete mi poslati jednokratnu donaciju, možete raditi sa mnom, možete se prijaviti u moje edukacije. Uglavnom, hvala vam svima, znači što me motivirate, inspirirate i što svojim doprinosom činite da moj rad biva i prepoznat i da se održava. Znači, idemo mi na našu temu, znači kako se postaviti kada ljudi oko nas jednostavno ne prihvate kada smo rekli ne. Već smo govorili o tom fantastičnom ne, postoji i škola, edukacija, jel, kako reći ne. Naime, šta ne predstavlja? Ne predstavlja granicu. Jako često, ako ste tu i ako me pratite, šansa postoji da imate problem sa tom, možda ne toliko sa postavljanjem granice, nego sa održavanjem granice, osobito ako ste u kontaktu sa ljudima iz Cluster B-a, sa narcisima, jer to su u biti skupine ljudi koji imaju tu naglašenu sklonost ne poštovati ne naše, nego ičije granice. Znači, nikad ta postupanja, želim da se razumijemo možda u startu, nikad ta postupanja nisu osobna. To su ljudi koji se jednostavno tako ponašaju sa svima, a ako se drže vas, šansa postoji da je to zato što ste možda mekaniji u tom smislu održavanja granica, znači te neke ustrajnosti ako govorimo o ne. I upravo je to suština, znači kada postavimo granicu, za održati granicu ključ je ustrajnost. Znači, ljudi koji žele srušiti našu granicu, oni to pokušavaju napraviti. Znači, mi kažemo, ne znam, ne mogu doći sutra na večer. I ne morate vi to objašnjavati. Ovako da se razumije, vi ne morate objašnjavati zašto ne možete doći u neku posjetu. Jedini trenutak kada vi morate, kada se na neki način očekuje da objašnjavate, odnosno kada pristojnost nalaže da objašnjavate, ako vi mijenjate plan iz nekog razloga, to može biti opravdano, onda ste u kontekstu pristojnosti, onda ste dužni objasniti jel tu promjenu plana. U suprotnom, vi ne morate objašnjavati, znači, zašto nešto niste u poziciji učiniti. Znači, ne mogu doći sutra na večer.
Ljudi koji žele, ljudi koji poštuju vaše granice će reći ok, žao mi je da je tako, možeš li neki drugi put, ako, ono, ako si raspoložen, raspoložena, možemo se dogovoriti za neki drugi put i nema problema. Međutim, ljudi koji žele probiti vašu granicu, oni neće prihvatiti vaše jednostavno ne mogu doći sutra na večer, nego će biti zašto ne možeš doći, pa šta ne možeš to učiniti nekako drukčije, i u svakom slučaju vas stavljaju u neku poziciju da se i objašnjavate i opravdavate kada vi to u biti ne trebate. Vaš je izbor hoćete li nešto učiniti ili ne. Šta vi tu možete reći? Vi možete jednostavno odgovoriti, ali ja sam već rekla ne. I ako me nastavljaš pitati, zapravo me stavljaš u poziciju da ponavljam ono što sam već rekla. Nije mi ugodno to činiti. Zašto to činiš? Znači, vi de facto možete posramiti tu osobu. Jednostavno kažete, meni je neugodno ponavljati to ne koje sam rekla. Pazite, to je u biti istina. Zašto da vi ponavljate to ne? Vi možete biti izravni i reći, molim te, prestani me ispitivati, rekla sam ne. I gotovo. Znači, suština je da budete odlučni bez da se objašnjavate. I ako govorimo o objašnjavanju, vi možete reći, čuj, ako se okolnosti promijene, ili ako promijenim mišljenje, ili ako promijenim odluku, javit ću. Za sad, moj odgovor je ne. Razumijete? Znači, vi možete biti vrlo asertivni, ali suština je da ustrajete u tome ne. Jel? Ako ljudi i dalje vas na neki način forsiraju, mislim, to može čak graničiti sa zlostavljanjem, jer je vrlo nametljivo. Pazite, strašno je to što su ljudi iz Cluster B-a su jako nametljivi. Oni neće baš tako lako prihvatiti da nešto neće biti po njihovom. Međutim, vi tu uvijek možete reći, ok, ali moj odgovor je i dalje ne. Ja i dalje ne mogu. I ako ste, ako vidite da možete to reći, vi možete reći, čuj, ne poštuješ ono što govorim. Ne poštuješ moju granicu, ne poštuješ moj stav, moje vrijeme i slično. Znači, vi možete jednostavno čovjeku itekako reći šta čini time što nameće neka svoja promišljanja i neke svoje u biti želje. Tako da, suština tu je ustrajnost. Znači, s ljudima koji nisu nametljivi, koji nisu predatori, koji nisu skloni zlostavljanju, s njima nećete imati problema. Njima ćete jednom reći ne i to će biti to. Ono što je ironija, njima ni ne želite reći ne, jel tako? Ljudi s kojima imate problema, to su ljudi koji jednostavno ne poštuju to što ste rekli i koji ne poštuju vašu granicu. S njima budite ustrajni. Znači, ključ je ustrajnost. Ustrajte u svom ne. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam na svim podrškama, hvala vam na super donacijama, hvala vam što radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!